važi za opasnog momka u Kragujevcu i tako nekim opasnim poslom se i bavi. On je inače neko ko obezbeđuje skoro sve poslovne objekte baš u ovom gradu. On noću radi, a danju odmara. Ajdemo da proverimo šta sad radi. Da vidim kad se ništa ne vidi. Bravo. Kako ste svi tako zvanični kad ja dođem, a? To? A valjda treba da jedva čekate da se pojavi. Pa znam. Pa znam, a trema udari, a? Pa nije vršan, čao. Zdravo, ja sam Anđela. Ja sam Bojan. Da vidim, jesi ti spreman za ženitbu? Pa jes. Evo, ovako da vidim kako izgledaš, a? Pa može. Može. Može, dobar si ti pravi za ženitbu. Pa Ti važiš za žestokog momka ovdje u ovim vašim krajevima, jel da? pa bravo. Što si pobegao tu kod mene, što Pa verovatno? nisu često približeni. Ma česma nas razdvaja, čekaj da ti se približi malo, može ovako? Tako može. Ovako je bolje. Da. Što važiš za žestokog momka? Pa mjesto. Kako ne znaš? Jesi snažan, jesi jak, jesi hrabar? Jes. Sve to. A zato važiš za žestokog momka. Verovatno. Ja sam Bojan, prezident se Kazić, imam 37 godine, živim u Kragujevcu, radim kao KG obezbeđenje. Pa šta, neke veze imalo 2-3 mjeseca, 5 mjeseca, 6, onda raskid. Take nisam našao još, koje žele da se udaju. A kažu da se svi ti žestoki momci nekako mekog srca i slabine žene baš. Tako momci. Jesi ti baš jedan od njih? Pa tu i tamo. A i kažu da ste deca od uši, je to isti? Jeste. Pa kad ćeš da odrasteš, imaš 40 godina? Pa sad ćeš možda. Kad? Nije ti još uvijek vrijeme. Nije vreme da Jer ti treba žena da podjetinjiš još više ili da odrasteš? Pa da raste. Ja sam mislila da je ljubav nešto drugo. Misliš? Da. Šta misliš ti? Pa ne znam. Moraš da probaš. Pa probaj. A hoće da probaš sa ovom mojom kandidatkim? Što da ne? To volim da vidim. Odluku u vašim očima. Hoću. Znači, ženiš mi kandidatkinju. Da. Dogovor pa. A ako ne oženiš, šta ćemo onda? Pa ja se nadam da će. Vidjet ćemo. Ja ću ti pomoći. Tvrd orah. Moram odmah da ti kažem da je. Pa dobro. Nije uopšte lako osvojiti. Ide su. Moramo da damo sve od sebe. Prvi se. Sad se spremi i dočekaj najbolje što znaš. Važe. Aj zdravo. Ajde. Ja nešto sam bio sa njom, ona izašla sa drugog i onda kao nije htjela, kao bivši dečko, mama ovamo i onda raskinuli. Imam nadu da nađem neku ljubav za stalno.